Pa najprije da kažem da ja nisam političar i nikad neću biti. Što bi naš narod rekao, mene je muka naterala da se pridružim grupi građana, jedinim ljudima iz lokalnog parlamenta koji su bili na našoj strani za svo vreme trajanja borbe protiv malih hidroelektrana. A svi znamo da je aktuelni lokalni parlament napravio taj problem sa mini hidroelektranama. Usko su sarađivali sa investitorom, to više niko ne može da povrgne, postoje dokazi, postoje ugovori, sve se to zna, ne bi to više da ponavljam. Ta priča se ponavlja već godinu i po dana, iz dan u dan. Ono što je sigurno i što apsolutno niko ne može da opovrgne je to da je lokalna vlast sarađivala sa investitorima malih hidroelektrana. Oni su im izdali lokalne puteve, bez obzira što gradonačelnik kaže da oni sa tim nemaju nikakve veze. Da oni njemu nisu izdali put, on nikad ne bi dobio građevinsku dozvolu. Jer vi možete da gradite kuću, da dobijete dozvolu ako nemate plac. Ne možete. Tako je i lokalna vlast investitorima izdala kilometre i kilometre staroplaninskih puteva i oni su samim tim imali tehničku dokumentaciju za dobijanje građevinske dozvole. Sve ovo ostalo, znate, sad bi tu da preskoči malo kako smo branili, to je već ispričana priča, dosadili smo već i Bogu i ljudima, što se kaže, ali ovih dana određeni neki lokalni funkcioneri, neću da ih imenujem, ima ih više, nije ni bitno, izlazi ljudima kao što to ide pred izbore, pričaju jednu te istu rečenicu. U novom prostornom planu neće biti više malih hidroelektrana i to je ta rečenica koja se svaki dan ponavlja i na tome se završava priča. Sve je to lepo, prostorni plan je napravljen, nema više u njemu malih hidroelektrana, ali ja već par dana postavljam samo jedno jedino pitanje. Očekujemo odgovor iz lokalne samouprave koji, koliko vidim, neću nikako dobiti, a to je šta će se desiti ako se investitor pojavi posle izbora u Toplom Dolu ili Zaskovcima da gradi hidroelektranu, pošto mu dozvola još uvek važi. Znači, njegova dozvola je pravosnažna. Da li će neko doći u Topli Dol od njih i da objasni investitoru da je da nema više gradnje na Staroj planini, da je izglasan moratorijum, da je u prostornom planu njegova lokacija obrisana, ili ćemo mi opet morati da se branimo sami kako znamo i umemo. Postavljam to pitanje već par dana, apsolutno nisam dobio odgovor ni od koga iz lokalne samouprave. Očekujem u toku dana, ako mi neko bude odgovorio, ako ne, to je još veći razlog za paniku, jer mi znamo da ta stvar nije završena i morat ćemo posle izbora da se opet spremamo u Toplom Dolu da branimo reku. Ja ne vidim drugačije šta bi mi mogli da radimo.